Ono što želim da kažem i vama i javnosti je da će ovih dana izaći u službenom glasniku i u jednom dnevnom javnom listu javni konkurs za izbor novih direktora javnih preduzeća. Dakle, ulazimo na vreme u taj proces. Rok će biti negde do kraja avgusta za prijavu kandidata, a onda će komisija koju smo imenovali na sednici Skupštine grada u junu obaviti svoj posao i mislim da će imenovanje novih ili starih ili novih i starih direktora biti na sednici u septembru. Ja najpre želim da kažem da je konkurs javan i da zaista svi oni koji ispunjavaju zakonom propisane obaveze, odnosno uslove, mogu da se prijave. Ja lično sam zadovoljan radom javnih preduzeća, odnosno javno-komunalnih preduzeća. Svestan sam činjenice da uvijek može bolje, da smo zbog toga što smo bili novim zakonskim rešenjima prinuđeni da vršimo neke i organizacione promene u direkciji, da smo ove godine možda imali manji obim radova ili obim radova koji je kasnio po kalendaru građevinskom nego što je to bilo prošle godine. Ali mislim da će dobiti šansu i neki novi ljudi od septembra. Siguran sam da će mu neke direktore zadržati. A ako želite baš da kažem, najzadovoljniji sam radom direktora javnog preduzeća vodovoda i kanalizacija. Mislim da je Zoran Nikolić primjer kako treba da se vodi javno preduzeće i da se rukovodi jednom javnom ustanovom. A o tome sa čijim radom nisam zadovoljan, ću vas uskratiti odgovora, ali ću vam sada samo reći da će biti neki promjena.